Naša gošća danas, nosilac liste Ujedinjeni za pobedu Srbije na prethodnim parlamentarnim izborima, Marinika Tepić, potpredsjednica stranke Slobode i pravde. Dobar dan i hvala vam što ste nam došli. Dobar dan, hvala na prilici. Hoćemo prvo da malo prokomentarišemo ova aktuelna pitanja, da krenemo najpre sa energetikom, zato što sve ovo što je počelo da se dešava u Evropi, sada već možemo da kažemo da se konkretno dotiče i Srbije. Dakle, od juče taj embargo za isporuku gasa, najpre Poljskoj, a onda Bugarskoj, i onda smo tu videli eventualni problem. Iz Bugarske stižu poprilično kontradiktorne najave, te hoće biti tranzita, te neće biti tranzita. Kod nas vidimo da ne znamo šta se očekuje. Šta mislite? Kakav rasplet ovde može da bude? Da, samo što ne znam da li ste možda videli, umeđu vremenu je bila vest da je bio kratak prekid za dostave gasa za Bugarsku i Poljsku, da se umeđu vremenu nastavilo sa dopremanjem, pa to u nekom kontekstu može da promeni celu ovu sliku. Pa moglo bi. Ali ono što je važno, a imam utisak da se zaboravlja, jeste zbog čega se sve ovo dešava. De facto se cijela planetarna slika, podela, utica i gibanja promenila 24. februara. I to je taj datum kada niste mogli da ostanete gluvi, nemi i slepi na invaziju Rusije na Ukrajinu, kada smo svi zaista kao civilizovani ljudi morali da se oglasimo i to da osudimo. Reperkusije su ovakve. S druge strane, pa evo vam i ova situacija, ne, mi smo osudili, mislim, ja pričam naravno u ime Stranke Slobode i Pravde koja se izjasnila već prvog dana, a videli smo kasnije pa i država Srbija na nivou Ujedinjenih nacija po pitanju drugih mera i sankcija, ali imate evo i situaciju ovu sa jučerašnjom izjavom predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina, gde se ispostavlja da smo takođe bili u pravu kada smo govorili da odbrana integriteta jedne države kao što je Srbija, a govoreći o Kosovu, pa sad to treba da se primeni na odbranu integriteta Ukrajine i zato osuda agresije i invazije Ruske federacije na Ukrajinu. Nije pitanje Kosova bilo jedinstven slučaj, unique case, kako su to govorili, nego zaista presedan koji se evo sada, odnosno juče, i konačno formalizovao kroz vrlo jasnu izjavu Vladimira Putina. Ali koliko mi grešimo kada sve gledamo kroz prizmu Vladimira Putina? Dakle, da li je normalno to gledanje na stvari koje je već prisutno toliko dugo u Srbiji, da eto tako kako kaže Putin, tako jeste? On jeste čovek koji je krenuo u taj pohod. Mislim, ne možemo mi pretočiti tu odluku na nekog drugoga koji je on taj pa je taj. Ali s tim u vezi, sa naše strane, pošto ste krenuli sa gasom i sa svim onim što jesu posledice reperkusije ovakve zapravo podele sveta i potpuno novih gibanja i novih svrstavanja, i to jeste činjenica od koje ne možemo pobeći, naročito mi kao mala država u odnosu na druge velike svetske sile, jeste da hteli ne hteli neke stvari idu mimo vas. U nekim stvarima možete da budete kolateralne štete ako ne zauzmete adekvatnu ili manje po nas štetnu stranu, i to se na najdirektniji život svakog pojedinca u Srbiji, pa i privrede, naravno od čega zavisi život svih nas, ogleda upravo u gasu i nafti. Ono što je pred Srbijom su veliki izazovi, otvorena i kompleksna pitanja. Naravno, vi s jedne strane rizikujete da imate gas po višoj ceni i s te strane nadanje da bi onda Evropska unija, ako se prilagođavamo politici Evropske unije prema Rusiji, trebalo da pomogne i Srbiji u toj krizi financijski, kao što pomaže. Kao što pomaže, pa nisam sigurna da ste u pravu, ili da nemamo uopšte s druge strane naftu. Mi imamo onda dodatni problem sa NIS-om, koji je žila kucavica u tom smislu u Republici Srbiji, gde je većinski vlasnik Rusija, gde imate s druge strane Evropsku uniju koja ne želi
sa kompanijama koje su u pretežnom vlasništvu Ruske federacije da sarađuje po tom pitanju. Imate čak i recimo situaciju gde bi Bugarska kao članica Evropske unije, sve i da mi ostanemo u aranžmanu sa Rusijom i da imamo naš plaćeni gaz, možda da kažem mi ne želimo da pustimo taj gaz. Videla sam sada intervju bivšeg američkog ambasadora Montgomerya koji on kaže Srbija je praktično u nemogućoj poziciji. Jel po vašem mišljenju postoji izlaz? U izuzetno teškoj. Ne bih rekla nemogućoj, ali svakako u izuzetno teškoj. I ono što će biti taj najveći izazov, i mi iz Stranke slobode i pravde smatramo da treba biti načisto u ovoj situaciji, jeste da Srbija treba definitivno da sledi put Zapada, Evropske unije i naprosto tog zapadnog sveta, zato što mi jesmo deo Evrope, mi smo susedi sa državama članicama Evropske unije, nismo susedi sa Ruskom federacijom, možda bi to bilo olakšavajuće ili bi neko želeo da vidi da je to olakšavajuće, da bi onda samo prekogranično Rusija mogla da pomogne, ali naprosto to nije tako. Mi smo deo koji treba da teži zapadnom svetu, da svoju politiku strateški i dugoročno u saglasi sa politikom Evropske unije. Ali vidite tragove promene kursa ka tome. Znači, Evropa to od nas traži već dugo. Američka, ova inicijativa, vidimo da se ubrzava i da nas negde motivišu da krenemo što više putem evrointegracije. Da li mislite da će biti i hrabrosti i smelosti i te sposobnosti i kod buduće vlade da se promeni ovaj narativ koji je vođen dugo, neko bi rekao predugo, i da se krene u tom? Ja ne mogu to da procenim u tuđe ime, naročito ne u ime dosadašnje vlasti koju niste mogli da držite za reč. Pa da, zato nas to sve izbunjuje. Ja bih volela, naravno, sa svim mojim saradnicima i kolegama iz Stranke slobode i pravde da to tako bude, pa makar i kroz naš interni pritisak, jer na nama je da te teme otvorimo mnogo glasnije, nadam se sada i u novom sazivu parlamenta i nadam se otvarajući se mediji drugačije nego kao do sada, ko ništa drugo silom prilika, zato što ste sada parlamentarna stranka, pa svidalo se to nekom pravcu ili ne, to jesu nove okolnosti koje treba da se cene, ali naprosto težnje je takva, pravac je takva. Da, idemo mi dalje. I pre izlaska na izbor bilo je jasno da u okviru ujedinjene opozicije, izvinjavam se, ima brojnih neslaganja, ali je to postalo očigledno već po objavljivanju prvih rezultata izbora. Mnogi kažu koalicija sada postoji još samo formalno, pa se postavlja pitanje kakva je dalja sudbina ujedinjenih. Koalicija Ujedinjenih za pobedu Srbije zvanično još uvek postoji, ali joj se nezvanično nazire kraj. Prva previranja nastala su tokom kampanje, kada nije bilo sloge oko zajedničkog predsjedničkog kandidata, a glavno seme razdora bio je susret Dragana Đilasa i Aleksandra Vučića zbog ponavljanja izbora u Beogradu. Nakon izbora stranke najavljuju da će u parlamentu delovati samostalno, a iz Demokratske stranke tvrde da osnivanje posebnih poslaničkih klubova nema veze sa raskolom u opoziciji. Ideja dogovora jeste da posle okončanja izbora da se u parlamentu stvaraju posebne poslaničke grupe. Najmanje su dva razloga zašto je to dobro. Jedan razlog je taj što mi onda imamo kao posebne poslaničke grupe više vremena za nastupanje, a s druge strane mi smo ipak savez različitih ideološko-programskih entiteta i onda je važno da samostalno nastupajući iskazujemo i te neke naše ideološko-programske razlike. Iz Pokreta slobodnih građana razočarani su što je dogovor opozicije potrajao kratko, ali su, kažu, spremni da nastave saradnju sa svima sa kojima dele vrednosti. Koji imaju slične poglede na put Srbije ka Evropskoj uniji i kako treba da se postavimo prema pitanju što se tiče Rusije i ruskoj agresije u Ukrajini. Ako se budemo složili oko nekih tih vrednostnih pitanja, onda verujem da jako lako možemo da sarađujemo posle da li je to u Skupštini, da li to će biti otvor u jednog ili više kluba. Te detalje ćemo da vidimo pošto se Skupština bude konstituovana. U Pokretu za preokret nadaju se da u buduće neće biti razmirica koje će koristiti prvenstveno režimu i naglašavaju da će njihovo delovanje biti tesno povezano sa Strankom slobode i pravde. Računam da ćemo raditi u jedinstvenom poslaničkom klubu
i da ćemo sarađivati sa ostalim strankama koje su bile deo udružene, odnosno ujedinjene opozicije, s nekima možda raditi zajedno i na nekim budućim izborima, sa nekima sarađivati bez međusobnih sukoba. Iako ih, kako kaže lider demokrata Zoran Lutovac, ideologije ne sprečavaju da nadalje deluju zajedno, o daljoj sudbini koalicije definitivno treba razgovarati, kao i o tome kako valja nastupiti na potencijalnim ponovljenim izborima u Beogradu. To će biti tema za razgovor, da li će to biti ta vrsta koalicije, da li će biti neka koalicija koja će biti drugčije konstruisana, znači ideološko-programski, bez nekih stranaka koje su ideološko-programski na drugoj strani, ili će biti proširena sa još nekim. To je tema za razgovor i to će se procenjivati, sve pod uslovom da ono što je rekao Aleksandar Vučić se stvarno i desi. Najava o daljim razgovorima i dogovorima ujedinjenih nema, a koalicija je, čini se, oročena do objavljivanja konačnih rezultata izbora. Milena Prodanović, Televizija Nova. Među nama i dalje Marinika Tepić, potpredsjednica stranke Slobode i Pravde. I sada zaista postoji ozbiljno interesovanje u javnosti oko toga šta se sve dešava posle izbora kada je ova predizborna koalicija Ujedinjeni za pobedu Srbije u pitanju. Kako biste vi to definisali na današnji dan 27. aprila? Evo nas, koliko je već prošlo? Da, naročito nakon sada već najpoznatijeg sastanka Đilas Vučić, kada zaista, mislim, ovo je naprosto situacija koja me provocira to da kažem kao ova zunzera koja mi je letela pčela oko glave u vašem studiju. Tako su se, ja sam to već i rekla nekim vašim kolegama, tada su se nažalost neki naši partneri strmoglavili u populizam koristeći tu priliku da napadnu stranku Slobode i Pravde i našeg predsjednika Dragana Đilasa, ne videvši dalje od trenutnog momenta, kratkoročno promišljajući stvari bez ikakve strategije, bez ikakve vizije i bez jasnog odgovora na to šta dalje. Mislim da su ti nastupi doveli do toga da je saradnja vrlo teška ili gotovo nemoguća. Pa da, o Narodnoj stranci, da je ona gotovo nemoguća u odnosu na kad je sastanak dogovoren, nastup. Da budemo tu vrlo jasni. Dakle, da li se desio taj jedan razgovor o tome unutar koalicije, da li bi trebalo ići na sastanak? Jeste, naravno, apsolutno. Dragan Đilas se konsultovao sa svima unutar koalicije, pa i šire. Ne mislim samo na Narodnu i Demokratsku stranku kao težišne aktere pored naše stranke u toj koaliciji, već i sa drugim saradnicima koji su aktivno učestvovali u kampanji i naravno kojima svima želim da se zahvalim kao nosilac te parlamentarne liste, pa i zaista brojnim, vrednim i posvećenim članovima Narodne stranke, i to treba reći javno. I naravno da su te konsultacije sprovedene, međutim, pošto nije bilo konsenzusa oko toga na koji način treba ići ili da li uopšte treba ići ili kada treba ići, onda je Dragan Đilas odlučio da ode i da se tom pozivu odazove u ime stranke Slobode i Pravde. A ja ću vas podsjetiti da bez obzira i na ponovljene rezultate sada, pa sad gledamo da li je ostalo 55 mandata u odnosu na dosadašnju vlast i na ono što je bio odgovor građana Beograda toj dosadašnjoj vlasti, da li su međuvremenu promenili odnos mandata nakon ponovljenih izbora, da li će možda neko da prebegne iz takozvanih opozicionih stranaka ili koji su se bar tako predstavljale u predizbornom periodu, zato što su se recimo iz jednog od krila POKS-a već sutradan izjasnili da ne mogu da sa nama nastupaju i tako dalje, da im je čak bliža ova opcija Srpske napredne stranke. Dakle, kako god se spakovali ili prepakovali ti mandati, činjenica je jedna. U Beogradu je većina Beograđana za više od 70.000 glasala protiv dosadašnje vlasti Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. U Beogradu je čak i parlamentarna lista, čiji sam nosilac, bila osvojila više glasova nego naša beogradska lista. Svuda gde je naša politika mogla da se čuje,
naša koalicija je ostvarila zavidan rezultat. U centralnim beogradskim opštinama pobedila Srpsku naprednu stranku. A šta kažete onima koji kažu nakon preko, ovog sastanka više se ne priča o nepravilnostima? Pobedila se preko 36%. Kod mene u Novom Sadu na više 44 biračka mesta je naša koalicija pobedila Srpsku naprednu stranku, koja je oštećena ovog puta bila kao nikada do sad, sa gotovo pola miliona glasova manje, sa 30% i nešto. Evo je opet, ovo je neki znak, da, u odnosu na sve prethodne izbore. Tako da, kažem, tamo gde je mogla da se čuje i naša politika, i naš program, i naša ponuda, ne samo kritika, prošli ste bolje. Pitala sam vas o nepravilnostima. Dakle, da li imate utisak da je posle tog sastanka nekako zaključena priča o nepravilnostima? Jer je to takođe jedan efekat koji ljudi pominju. Naravno da ne. Dakle, mi smo podvlačili više puta do sada i ponoviću, naravno, ono što je rekao i Dragan Đilas. Mi ćemo istrpeti sve institucionalne mehanizme. Pa juče ste imali vest da je Upravni sud usvojio nekoliko žalbi koje su podnete, među kojima smo mi podneli takođe više stotina, kao što smo i više stotina prigovora podneli lokalnim izbornim komisijama, odnosno RIK-u za parlamentarne izbore, odnosno GIK-u za beogradske izbore, i mi tim putem idemo. Ono što smo mi pokušavali da objasnimo, da svima bude jasno na vreme, da je nemoguće ili potpuno nelegitimno uspostaviti veštački ili nasilno vlast koja apsolutno ne odgovara volji Beograđana. I pre ili kasnije, da li čekajući taj postupak institucionalni, da li kroz proteste koji su neki najavljivali, šta je ishod na kraju? Hajde da nam ne prođe vreme, volela bih da obradimo to pitanje beogradskih izbora. Da vam samo proceduralno odgovorim na to pitanje. Dakle, ukoliko bi sada ostalo na pata karte, što mi kažemo, 55-55 mandata, to bi značilo da vi imate nove izbore po automatizmu za dva meseca. Dobro, ako bude 56-54 kao što čujemo. A ne za 6-9 meseci, a ono što je bio predmet razgovora... Hajde da krenemo na nove izbore. Zašto ste sigurni da će ih biti? Mi se za njih borimo. Jel verujete tom dogovoru? Jel verujete tome kada je rečeno bit će ih? Da. Mislim, koji je interes Srpske napredne stranke? Mi želimo da verujemo da će ih biti i da će ovoga puta Aleksandar Vučić održati reč. On se takođe poziva na svoj nesporni legitimitet, koji je sa više od 2 miliona glasova izabran za predsjednika Republike Srbije, i to je naprosto tako, što bi rekao Vesić. A s druge strane, vi imate i drastičan pad Srpske napredne stranke u odnosu i na njegov lični rezultat, ali u odnosu na sam rezultat Srpske napredne stranke unazad godinama. Tako da, moguće da oni u tome vide priliku da poprave svoj rezultat. Ali i mi vidimo priliku da opozicija još bolje kapitalizuje te nove okolnosti iz nekoliko razloga. Prvi je taj što se ti izbori nikako ne mogu odigrati u istim uslovima kakvi su bili sadašnji aprilski. Objasnite nam to. Zašto bi mogli da budu bolji uslovi? Oni moraju da budu bolji, što je takođe bio predmet i rekla bih ključni predmet razgovora Đilas-Vučić. Pošto me gledate čudno, imam utisak da je tu. Da, dakle, to je bio ključni predmet razgovora koji podrazumeva potpuno drugačije medijske uslove, odnosno drugačiju zastupljenost. Još uvek me čudno gledate. Tu je. Pa ja stvarno ne znam šta se radi. Ja ne znam šta se radi u ovim okolnostima. Možda da zamolimo moje kolege samo da nas pokušu slikom, da se otarasimo ovo pčele. Mnogo je ozbiljna tema. Mnogo je ozbiljna tema da bismo sada zbijali šale, ali ja ću nastaviti ozbiljnom tomu. Znači, novi uslovi podrazumevaju da imamo drugačije medijske uslove, odnosno jednako zastupljenost, da bi svi mogli da plasiraju svoje programe. Tako je za sada dogovoreno, odnosno o tome se razgovaralo. Takođe, proveru biračkog spiska u odnosu na sve ono što smo primetili, ne samo mi, nego i građani u izuzetno velikom broju, da imamo priliv, da nežnije, kažem, stanovništva ili grublje uvoz nekih novih Beograđana. Znači, i to je takođe dogovoreno na tom sastanku? Razgovarano je, naravno, o tome, pa prosto to su indikatori, to su ti ključni izborni uslovi. Takođe, da se uspostavi paritet u izbornim komisijama, dakle, da nemamo, evo,
stotine i stotine prigovora, a onda pukim preglasavanjem oni kažu šta nas se tiče, nema veze, nego da bude na paritetu. Na određeno vreme tokom koga bi morali da budu primenjivani ti bolji uslovi. To zastupljeno i još jedna jako bitna stvar, a to je da se držimo tih rokova 6 do 9 meseci da bi se ti uslovi mogli uspostaviti, jer vi ne možete za 2 meseca da uspostavite drugačije medijske uslovi, ne možete za 2 meseca... To sam ti pitala i to negde mislim da ni građanima, ni nama novinarima, moram da vam kažem, nije jasno. Biračke spiskove, zaista nam je potrebno 6 do 9 meseci da bi ti novi uslovi mogli da daju objektivan rezultat. Znači sad, na primer, da kažemo, ako Srpska napredna stranka uspe sa socijalistima da formira vladu u Beogradu, vlast u Beogradu, oni, na primer, daju svog gradonačelnika i ta vlast u Beogradu kreće da funkcioniše. Da li se paralelno sa time radi na menjanju ovih izbornih uslova koje nam pominjete, ili se to dešava u nekom momentu kada ta vlast beogradska daje neku vrstu ostavke tokom tog trajanja? Da, ali moram još jednom da objasnim da bi i drugi ljudi shvatili, pošto smo videli izjave čak i nekih političkih aktera koji ne znam kako nisu razumeli ili ne poznaju procedure. Dakle, ako bi se sada išlo na nove izbore, čak i da je 55-55, oni bi bili za 2 meseca, zato što je ili početkom jula, zato što su naprosto zakonski okviri takvi. Ne ulazite u konstituisanje organa, dakle, nemate rešenje za to i idete već u julu na nove izbore gde nema šanse da se svi ovi izborni uslovi promene i da na kraju Beograđani zaista mogu da glasaju samo o tome kako će izgledati njihov grad. Znači, jer tokom svih 6 do 9 meseci se radi na proveri spiskova i ostalim uslovima. Predsjedničke izbore koji su ipak bili dominantni, parlamentarne izbore koji su bili tu negde do dominantnih i, da kažem, tek na nekom trećem nivou beogradske izbore. Ovo bi bila prilika da Beograđani zaista glasaju samo o tome kako žele da izgleda njihov grad. Dakle, to je ako bi se sada raspisali. Ono gde smo mi tražili vreme, tih 6 do 9 meseci, da bi se ti izborni rokovi ispunili, to podrazumeva da konstituisanje organa i konstituisanje gradske vlasti. Kako će ona izgledati, ja to sada ne mogu da znam, ali ja vam kažem, dakle, da ona mora, znači mora da se konstituiše gradska skupština, mora da se uđe u izbor organa, nakon čega ti organi, recimo gradonačelnik, mora da podnese ostavku u određenom roku i nakon toga se raspisuju novi izbori. Kako se dogovara taj rok? Skupština gradska ne zaseda 3 meseca, čime se takođe stiče zakonski uslov da se ide na nove izbore. Da se izbori ponove. I po tome ćemo vidjeti da li se razgovor i obećanje poštuju ili ne. Dobro, znači to je što se novih beogradskih izbora tiče. Što se parlamenta tiče, kako vam tu izgledaju stvari? Dakle, videli smo i čuli smo gospodina Lutovca koji kaže unapred je bilo dogovoreno da će svaku parlamentu formirati neku svoju vrstu poslaničke grupe. Čuli smo to i gospodina Jeremića. Je li to zaista unapred bio dogovor? Pa, to se nekako podrazumeva, moram da kažem, ili se teži tome kada se pravi koalicioni sporazum, zato što imate naprosto više jedinki, više aktera u tom koalicionom sporazumu. Ono što je za nas najvažnije je da ćemo sa partnerima iz Pokreta slobodnih građana, iz Pokreta za preokret, predstavnike sindikata, nestranačkih javnih ličnosti koje smo jedino mi praktično iz SSP-a i uveli u parlament kao što smo obećali, nismo i stavili na neko 100. ili 200. mesto, nego zaista na početna prolazna mesta, da ćemo mi činiti u početku taj najveći poslanički klub, ako se ne varam, sa 16 mandata i da će on biti zaista dominantan opozicioni klub u novom sazivu parlamenta. Ono što svakako očekujemo, između ostalog, pa i ovim gestom Dragana Đilasa, jeste i ono na šta apelujemo već godinama unazad, pa i kada smo napuštali parlament zbog govora mržnje i nasilja prema opoziciji 2019. Isto tako mi nećemo odustati od toga da jedini kvalifikativi u politici moraju biti argumentovane rasprave, debate, koliko god da su oštre,
ali do neke granice. E, doveli ste me do mog sledećeg pitanja. Čuli ste tu konstataciju žuti ološ, verujem, kod ministra unutrašnjih poslova, praktično dva dana posle tog sastanka, na kome je dogovoreno između ostalog i taj jedan pokušaj smirivanja tih političkih tenzija, tog jezika nekulturno koji, nažalost, vlada u našem političkom diskursu. Da li vam je ta Vulinova izjava negde poljuljala poverenje iz tog dogovora? Ja moram da kažem da ne pratim šta radi i šta priča Aleksandar. Mogu da vam parafraziram, izjava je bila do kada će se dopuštati žutom ološu, da oni određuju uslove i tako dalje i tako dalje. Pa dobro, on je uglavnom služio tome da bude pušten sa povodca i da kaže nešto što drugi ne smeju da kažu. Vidjet ćemo da li će to i nadalje biti tako, zato i ne obraćam pažnju na ono što on govori, ali ono na čemu ćemo mi insistirati kao odgovorni ljudi je da valjanje u blatu ne dolazi u obzir, kako sa strankama neke buduće vlasti, tako i među nama sa strankama opozicije, kao što ste primetili, uprkos svim napadima, kritikama, prozivkama, mi smo se trudili, trudit ćemo se i dalje da nikada ne kritikujemo one koji su protivnici ovakve politike ili ovako uspostavljenog režima i njihovog načina vladanja, i smatramo, evo, pokazalo se i sad, trebalo je dakle da prođe 10 godina, trebalo je da plati cenu i sama Srpska napredna stranka drastičnim padom sopstvenog rezultata da bi shvatila da je sama sebi na taj način bila najveći teg oko vrata. I naprosto sada žanje ono što je postojalo. Koliko će prisustvo proevropske opozicije? Ovo mi je važno da vas pitam. Da to tako treba da bude i dalje, ja ću naravno to uvek pozdraviti. Nikada, kažem, nismo upadali u taj glib da udaramo ispod pojasa, da vređamo po ličnoj osnovi. Uvek su, kao što znate sami, dokazi i argumenti bili naše političko, naravno, oružje, naročito u delovima i, da kažem, u onoj oblasti gde sistem nije funkcionisao ili gde je sistem kriminalizovan. Hajde da vas pitam, samo nemamo toliko vremena i volila bi da vas pitam sve ono što želim. Pravosuđa, i svakako će to biti fokus. Između ostalog, insistirat ćemo na usvajanju zakona o specijalnom antikorupcijskom tužiocu po ugledu na zakone kojima se rukovodila rumunska tužiteljka Laura Keveši. Koliko negde mislite da će pogled na opoziciju koja ima proevropska opredeljenja, koja ima drugačija opredeljenja od onih koje je zastupala, barem do sada, desna opozicija koja sada ima mnogo u parlamentu, koliko mislite da takva opozicija će ovoga puta biti poželjnija? Možda ćete imati manje zvonaca, možda ćete imati manje prekidanja kada govorite na način na koji govorite u budućem parlamentu. Da li to očekujete? Pa mogu da kažem da očekujem od nekih ljudi da na incidentima grade svoju vidljivost. Ali bilo je nekih koji su bili u ranijim sazivima parlamenta, pa se pokazalo da im to baš i nije donelo koriste. Da je Boško Obradović u više procenata u posljednje 2 nedelje doneo Branimir Nestorović, nego politika kamena i provociranje incidenata. Ja duboko verujem zaista da svaki normalan građanin u Srbiji ne voli da gleda incidente, da, mislim, možda na nivou crne hronike u nekim tabloidima, pa se sad zbog prodaje tiraža vrlo često crna hronika zamenjuje onim važnim temama, to vole krv, vole svađu. Ja mislim da to nije put, i dokle god se budem bavila javnim poslom i odgovornim ovako poslom, sigurno politika mržnje, politika incidenata neće biti nešto čime ćemo se rukovoditi, koliko god tako nešto slično bude usmereno na nas. Dozvoljavam, kažem, znajući taj profil ljudi, iako se nadam da su i oni izvukli pouke, jer, kažem, možda su dobili naslov toga dana, možda su dobili medijsku pažnju 3 dana, ali u osnovi građani to ne vole. Građani žele da žive u jednoj
stabilnoj zemlji, u spokoju sa sobom, svojom porodicom, svojim okruženjem, da se ne stresiraju da li će neki incident da im napravi neku prepreku u životu, na poslu, u vaspitanju, obrazovanju, da ih otera iz ove zemlje. I mislim da svi negde zapravo, neko više, neko manje, naravno, težište odgovornosti uvek na onima koji su nosioci vlasti, ali da oni koji su patentirali taj govor mržnje i takvu politiku, da sada moraju da depatentiraju to što su radili mnogo godina, ako ništa drugo, poučeni sobstvenim iskustvom koji se i njima pokazao kao ipak poguban u odnosu na ono što su očekivali, jer ponovit ću, 500.000 glasova manje za Srpsku naprednu stranku, gubitak u centralnim opštinama u Beogradu i u Novom Sadu, dakle to je gotovo polovina Srbije ako računate ta dva grada, mislim da je jasnija poruka ili ozbiljnija koju treba da prihvate ako već ne žele da veruju nama kao opoziciji da su i tu granu sami sebi odsekli i da je zaista vreme, naročito vraćam se na početak, u ovako polarizovanim i konfliktnim situacijama na planetarnom nivou, da moramo da se presaberemo i da vodimo ozbiljnu i odgovornu politiku za ovu zemlju, a ne za jedan naslov. Ja sam sigurna da to građani očekuju. Mnogo vam hvala što ste bili našoj gošći. Hvala vama na prilici. Hvala najljepše. Marinika Tepić je bila među nama.